Kako je saopštio Republički hidrometeorološki zavod, za vikend i početkom sledeće sedmice biće veoma hladno sa umerenim i jakim jutarnjim mrazevima, a dnevna temperatura će biti ispod 0 stepeni. U najhladnijim danima zime najgore prolaze vodovodne cevi u kojima je voda pod pritiskom. U javnokomunalnom preduzeću Beli Markovac kažu da su spremni za ovakve situacije. Mi trenutno imamo dovoljno vode za potrebe Vrnjačke banje što se tiče postojećih kapaciteta koji su uključeni. Na te temperature koje se najavljuju, kada bi se vratio neke ranije godine, bile su i niže u nekom ovom periodu, tako dalje. S obzirom da znamo koje probleme nam prouzrokuju na prilikom redovnog rada, nekih hitnih intervencija, izvršili smo neke pripreme, tako da nas tu mogu da se desi da to se dešava uglavnom noću kad je teško da se interveniše, ali toku jutarnjih sati mi smo spremni, u principu to se dešava na vodozahvatima, da dođe da na vodozahvati te rešetke koje služe za malo odstranje nekih prljavština da ne bi ušli u sistem za filtrerska postrojenja. Dešava se da one zalede, pa onda moraju da se preuzimaju tu mere da se vrši obijanje leda ili sa brenerom i tako dalje. Mi smo to pripremili. Otkako je došlo do formiranja snežnog pokrivača i pada temperature, imali su samo jedan nepredviđeni kvar. Prvi dan kad je pao sneg, došlo je do prekida napajanje crpne stanice u Gljarovo iz pravca Kraljevačkoj EPS-a, odnosno bio kvar neki na Vitanovcu, pa smo uključivali malo agregat koji nije mogao da pokrene sve tri pumpe, ali bilo to jednog dana bilo problem od 10 sati do 15 sati oko vodosnabdevanja, međutim posle toga se normalizuje. Prilikom zaleđivanja tečnosti dolazi do njenog širenja. Ukoliko je voda pod pritiskom u cevima, dolazi do sigurnog pucanja zaleđene cevi. Nove plastične cevi su još podložnije pucanju ukoliko se zalede. Odleđivanje cevi je spor proces, pa iz Beli Markovca mole da u slučaju ovakvih situacija budete strpljivi.